Pa eto, idemo dalje u ovoj našoj priči o žaru. Ja još uvek očekujem ovaj odgovor na ono moje prvo pitanje, da li je žar ili je nešto što tek treba da se raspadne. Ne znam koliko će to delovati razočaravajuće, ali mislim da je ova jedna knjiga onako je esencijalno bila i jeste zapravo sasvim realan prikaz toga što ja jesam i što ja pišem. A da li će se rasplancavati zavisi od inspiracije, kako god ona bila shvaćena. Tako da... Obzirom da je zbirka posvećena ovom suprugu, onda će vjerojatno tu morati da se potraši inspiracija. Eto, tako nekako. Marija? Ja bih sada pročitala jednu pesmu, a Jelenu bih zamolila da nešto više kaže o njoj. Pesma se zove Autoportret i ona je za Jelenu jako važna kada je u pitanju njen razvojni put, kada je u pitanju u stvari njeno spisateljstvo, da tako kaže. Da, pesma Autoportret jako možda na neki način odudara od čitave te linije po kojoj su prepoznatljive moje pesme. Jeste zaista važna jer je dobila drugu nagradu na drugom evropskom Facebook pesničkom festivalu gde je bilo 250 učesnika iz 18 zemalja Evrope i poslata je otprilike isto kao što sam došla u Balanku da čujem sebe, tako sam poslala i tu pesmu, prosto sam naišla na taj konkurs i to je bio jedan od prvih konkursa gde sam uopšte slala te svoje radove, te svoje pesme i dobila drugu nagradu. To je bilo u februaru prošle godine. Jeste. To je pesma koja je za neki neposredan motiv imala lik i delo i život Marlene Dietrich, a zove se Autoportret. Sad, ako se to nekako spoji... Meni je o toj pesmi u stvari interesantno da ti si otvoreno i izložila svoje mišljenja o današnjem vremenu, o trendovima, o tome šta je počelo da se ceni i to si vrlo lepo u pesmi i prikazala tako što si povukla paralelu između onog vremena i stila Marlene Dietrich i današnjih, kako ih nazivaš, ovovremenske snajke. Ajde da čujete. Evo, sad ćete da čujete kako je to majstralno odradila. Autoportret. He, kad bi bilo dovoljno roditi se u Berlinu, a za mesto smrti odabrati Pariz. I kupio si sebi ulaznicu za besmrtnost. Ne ide tako, a ti to odlično znaš, moja Marlene. Misle ovovremenske snajke da će ih platinasti uvojci i zanosni pogledi na pola koplja ispod savršenih lukova tankih obrva uvesti u krem društvo i obezbediti etiketu na kojoj piše femme fatale. Al džaba treptanje na ler. Moralo bi se nekad nešto i reći. A naročito uvežbati ne. Ko što si ga ti, Adolfu, zavukla. Ono s početka rata. Drugog. Svetskog. A teo čovek od tebe ikonu da pravi. Ko da nisi mogla sama. Da ti kažem, današnji suknjičci prosečne dužine 18 cm padaju pred tvojim svetu najpoznatijim ženskim nošenjem muškog odela. I taj tvoj pogled, Marlena, s tim se rodiš ili te nema. Taj hladni stav koji doziva je karakterna osobina i to preovlađujuća. Izazov za te kobrijane, opasnost za prekaljene, imuna na pravila osim na sobstvena, domaći zadatak za žene iz dva veka barem. I još nešto.
I skandali su danas amaterski u odnosu na tvoje vreme, draga. Sve to nešto zbog štampe, ništa zbog sopstvenog hira. Pogađaš nedostatak manira. Tako ti je, eto, stoje stvari. Malo ih zatomari. Još se kao trudim da skupim meda iz tvog pogleda, slaba sam ti ja zamena, moja Marlena.